I zdravo ljudi, danas je live u Apex, ali čekam druga da jede, a dok on jede ja sam eto upalio live. Čisto da ne bude ono AC ovaki onaki, nek ide live koga šiša. Odem na kanal da vidimo kako to ide danas. Da li to šljaka lepo i sliku da promenim. Idemo! Idemo! Bato live teče. Samo radiš remigu. Evo, gledam ovog lika. Ko je taj lik, šta snima to ti izdjela? Lulik. A? Lulik. Čuješ, evo samo da završim, da te nazovem da ne kaže da ti ispalio. Samo da završim jelo 5 minuta i tu si mene na Skype-u. Mogu ću vam vratiti, da ste ti rovo. Ja sam počeo live.
čekam tebe. A šta ćeš PUBG, neće? A neće PUBG, snijem opet, da sam rekao što je. Šta ću ti idem da. Ja 6 minuta da jedem i... Ovo sam ajde brate u kuhinju pa jedem. E, jedem ja za kompovce pa jedem. Pola se ne vidi. To već nije bilo u redu. Idemo, Nina. Kad će ja biti sam, umoran. Sad ću sam biti sad. Ne, sad ću biti na spam, umoran. Dobre. Ti završio da ću? Ne, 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 ko da igra sam? Ma, ja bre i ovaj jedan iz Zagreba, ali Zagreba već. Neki lik iz Zagreba, vrlo, što sam igra sam. Šta? Ma, sam. Aj, neš, valjda to smijet će igrati, preigramo Apex. Igrat ćemo Apex, nego da izlazim to malo više. Aj, daj bre, kakav sam. Just
sam ti jeo blago dede. Ajde manži to. A šta mi treba sekunda da uđe? Ne radi se tu budalo o parama, imaš ti milion ljudi koji imaju dobar komp i dalje igraju sam. A realno, ako možda potera sam, može i... Ode ja, brate, pa. A gdje ti pričaš s njim? Streamujemo PUBG svaku večer sad. PUBG? Ma, Apex jebao me PUBG. Može brate, ako mi naučiš gledalce, još neće niko me gleda. Šta ako? Ako mi naučiš gledalce. Šalim se, ajde opušta. Dobro, ne moramo mi da streamamo, možemo da igramo samo. Ja snijam, volim ovo. Ajde. Ulazim, sačekaj, jebao mu mate. Šta, nemaš ni jednog viewera, a? Ma imam bre, verovatno, nego ne gledam uopšte. Ja izbasim samo časkanje, onako, znaš. Ne vidim ko mi šta piše, da li ima neko da gleda to uopšte neko. Ali sad ćemo i to da vidimo, bati. Ajde, zovi me, pošto si invisible. Ja invisible. Da, ne mogu da prihvatim dok si invisible. Evo. Evo ga. Jebe. Ajde. Ne. Ino, prvo komisko. Ne mora da znači. Ti vidiš? Ja ga ti kažem, 100%. Ma nemoš, sad ti je Apex najpopularniji. Apex ti je car. Dobro, kod nas u Srbiji dosta njih ni ne zna šta je, ali... Zato što neko nema komp da šljaka svojim. No dobro, ni Apex toliko zahtava. Ljudi izgube volju kad vide da je teško igrati, onda... Jebi, šta ti kažeš? Gle, sad je uzao meni ovu, mamu mu jebe. Znaš šta treba da uradimo? Šta? Ovoj, kako se zove, da upališ kameru, da se nazvam preko Skype-u, upališ kameru i stavim tvoju kameru u ćošku vamo i moju vamo i vidimo s oba dvojima. Nemam kameru za pom. No. Nikad ja nisam ni imao kameru, ne znam što. Evo ti gazda si. A idemo Skull Town. Ajde. Polako. A ona kapija i greda teške, brate, jezda je drveno, ali teško pičko. Ne treba se cijena sa toga. Ja ovaj to...
Ja imam vremena, jo... pa se čekam. A otko znam? Ma ne ljuti si, ja. I onda, brate, dok taman dižem ovu... Ko gađe to? U, to ja. Ovaj, naš retard. To sam ja kukao. Ja hoću promenim pušku, a ti si mi namesin ovdje onako da puca. I šta kažeš, prič? I onda, brate, u sred dizanja... Čekaj. Ovo je naš se rog. Vidit ću, sačekaj, jevo ti. A ne mogu, brat, ima devotion. Hoći, diži me. Oni se međusobno... Evo. Pazi samo da ne dođu za mnom. Čekaj da dođem bar iza ćoška, stani. Diži me. Čekaj. Ima dva tima. Imaš za killovanje? A da. Ja te pitao, nemam. Eno ga. A joj, za koliko da ga nokujem. Aj, i odmah ovaj govnar izašao. Ukraj me tu. Vaš u pičku maternu jebem ti pušku ti jebe. A, tamata opala. Opusti se, vidimo šta će ovaj naš durat. Izdigo bi je, taman da opalim drugi put. A ja bi je da sam imao pušku i metko, jebem ti, pucam kod cigan s vami. Daš sam peacekeeper, a svi su mi na daljinu. Čemo da izađemo, šta da čekam? Čemo čekam ovu izboriju. A, polako. Ja sam ne skupio pare za novog heroja što ti izaći. Evo ga, oči i ovaj lik. Kam, ready, kam. Izašao, koga je? Moguće da je ušao slučaj. E, ušao ti heroja, pa si. A ciga. A ti ćeš ovo, a? The place between life and death is where I feel most alive. My name is Wraith, and we have a job to do. Šta kažu na kraju za godišnji, brat? Pa, verovatno onako kako si ti rekao. Šta, od 26. do 6. ja? Introducing your champion. Možda si rekao, petak, ponedjeljak. Nothing fazes me. Looks fun over there. Makaki. Let's land here. Samo što nismo krenuli tamo. Aj, joj, brate, ja. Da, vi. 3-4 sklada će usleti tu, cijel malo. Samo gledaj da ne sleću vamo kod nas. Ne vidim. Ovo je vjerovatno naš, pa da. Ja nađem 8 pik. Ti ideš te strane, a? Evo ga, naš sam. Evo ga i vigre. Tebe gađa. Ma da. Lokujem, ja ne znam brate kako ide ova igrica, jebote. Jebem ti
mrš u pičku matere, jebe matere više. Ti ga nukaš dva metka jebote, on mene pljuno jebe mu ja matere. Jebem ti igricu, mrtvo ti jebe. Nemam živit. Uš. Mamu, jebem, kurde. Slučajno. Su tu, šta, gdje su? Tu. To bi lutat, ali tu su i oni. Ano mi će. Tu je, unutra jedan. Ko baca bombu? Ajmo kroz prozor, ajmo mi će. Dođi napad. A se gađi ovdje, mi će dole. Dolazi, čekaj, mi će, molim te, sakri se. Evo ih, vidio sam ga. Otišao je gore jedan. Ima neki unutra. Ima ih snajper, ima ih. Dižemo ovog našeg, čuvaj. Gore su, napred. Evo ih došli. Pa moguće, jebe. Brate, daj skin je, naš nema helte, pobegle ovdje. Ajde, seri. A jebem tigricu, majke mi. Pa daj, ajde. Koliko ih ima, brate? A ona me ubila. Brate, znaš koliko sam u glavu iscepao i ne mogu da verujem da je tu ubila. Ja sam failovao. Promašivo sam je dok se ubrzo hlavu. Evo Lee ga ubio. Come revive, come. Šta je mama? Dobro, aj. Kaže mama, nemoj se deraš, hoću vas pa. Ovdje je sad sve izvanje tamo. Go fast, fast, revive me, please. Kako nemam neku pušku da uzem? A jebote, kako je lik useless. Idi ga oživi, ej, iza je skočio. Evo vidi. Su gubili? Tuda, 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 tuda idi, inače ćete vidjeti snajper, tuda kroz to. Neko ti šeta s leva. S leva dolazi. Nahiluj se, ali imaš health. Tude ide loot do blizu. Shield, nemaš da napuniš. Razmišljaj. Moši da bežeš da oživiš mene. Evo ga dik, sačekaj ga na blizinu, imaš RTM. Yes. Diže ti. Levo, levo. Vješta, vješta. Imaš R99, igraš na blizinu. Znači nema iz daljine šta, osim od posko puno. Bolje vješta. Ma pusti me, reću. Jebem ti posao ti jebem. Mogu si ja pobjegneš da me oživiš, brate. Go, go run, revive me. Lako malo da dođemo u sebi. A, se uvežbamo. Su ubili ovoga. Go, go run, revive me. Gledaj, on ide. Pa izađi, bre. Mhm. Ja, o Remi, brate moj.
Samo polako. Vučeš, a? Kako sam ispromašivo likušu na metar sa havokom, ja ne znam. Ja ne znam kako ih ne ubijem, vrati to krivo što. On polako neko. Da krene mozak da čem grlje i to je to. Introducing your champion. Na jako muda. Gdje? Gdje hoćeš? Samo neka sveća. On je žao pas. U, ja sam žao pas. Gdje ćemo mi ćemo? Pa jebi. Daj vam! Jedan sklad. Ide jedan. Ne veza. Žabe ovdje ništa. Ne, nije ono. Re jebote, ni jedna puška u kući. Evo ih dole. Bacio sam im bombu. Ješ im piču, materino ako nemaš ništa. Aj vamo, aću. Jebi, ja sam prošao. Aj jebo se. Pa sada vam pomognem. A ne gađaj mene, ja idem prema tebi. Znači da ima tri skvada. Ima tu ime iza tamo. Uzmi to. Daj meni bar nešto. Ja imam pištolj i sačmaru, brat. Ja sačmu ili sam netko, imam EU. EU lik. Aj možemo te da reći. A da, on... Ajmo, ajmo, ajmo. Nopovam. Vamo kući. Aj, rešit ćemo i to. Aj, jebem ti reta. To tebe gađe tu negdje. I njega. Evo ti light municija, ja co i ovo. Šta će mi jadan kad nemam... Ja nemam shield. Uvo je ovaj sledeći tuk nas. Pa gađa. Ajmo, mi ćemo. Nemoj sam! A uzem i scope, jebem te uzem. E, taj mi treba. Gdje ovo je naš? Idem da ga živim odmah. Va, ubila ga kurva. U slučajno. Pokrivaj me. Slučajno. Nema šta, beži u kuću, brate, pa nek se snalazi, zna gdje mu je loot. Ja mu nisam dirao loot. Nisam ni ja, i nema ništa. A vamo? Jel ima neko naš brodu? Ja ne vidim nikoga, ajmo da vidimo. A da, nije ni lootovan, brate. Hvala, brate, pusti meni to. Evo ti ovo, ja sam samo torbu uzem. Treba mi samo dodaci za longbow, ja ostalo ti neću dirat. To rode. Evo ga,
R99. Nisam namjer... Imam R99. Treba im nastavci za njega. Seri. Evo ti heavy municija. I imaš dva hemloka. Ja R99, a ovaj mi pokupi sve. Gdje je barrel stabilizer? Ne pojmo. Evo ti triple tech ovdje. Triple tech here. Lik Marku je uzeo, brad. Ovo je glupa, ja. Red. Nije red, glup, nego je pička, evo ti light municija. Imam ja 300 nešto light municija. Upamo, nije. Ajmo mi će ovdje dole. Nije lutovano to. Ajoj, treba mi stabilizator neki ako nađeš. Evo ti imam kec, ali treba meni jebi, uzeo sam za... Ne, ako imaš viška mislim. Imaš heavy municiju ovdje gore. Imam ja za snajperi. Evo ti longbow gore. Imam bre longbow. Odno. Evo ti kec stabilizator. Našao sam. Okej. Okay. Imam pumpericu ono što jedan put puca. I ja isto. Peacekeeper imam i... I R99. Ja imam longbow i peacekeepera. Dobro. Ajde idemo polako. Ovaj, ako nađeš, treba mi šanžer samo za R99. Za light, a? A. Dobro, to ja ne koristim, Marko hoće ti. Oh, care package, sweet. Who's ready to fly on a zip line? Mogu si mi za sačmar ostaviti koji metak jebem u mat. Evo ti, gdje su? Evo ti. Dosta. To mi je bilo odvojeno, imam 64 u jednoj. Imao sam samo 6, brat. Pa dobro, brat. Ja, da nije bilo odvojeno, ne mogu. Ja nemaš neki mali bandaž, mali medkit? Imam, dva komada, evo ti jedan. Daj mi jedan mali. Evo ti. Gle, ja nemam, brate, shield. I idem. Moraš da paziš na to. Ovo je ovdje. Don't walk alone. Samo mi treba još onaj hop-up, ona mrtvačka glava, znaš? Mhm. Naćemo neko, meni treba i oni ključevi. Evo ti metko za pumparicu. Našao sam, ne treba, uzmi. Uf, ja našao ovaj... Za pumparicu, našao ono kao mrtvačka glava što samo nije. Ajmo u zonu, evo te, evo ide. Evo ti plava kaciga ovdje. Evo mi ja. Ajmo u zonu, poješće ova zona ovo. Treba mi šanžer za R99 i treba mi, kako se zove, ono za pumpericu na početku. Onaj što... Ovo lutano ovdje sve upiču. Ovo brokaju. Evo je gore. Čekaj. Someone wandered into our safe space. Najbali smo. Nismo, evo im bombe. Uuu, ova jedna je skoro mrtva. Čemo napad? Uuu, evo ih oni gore. Čekaj, koristim Feniksa. Jednu sam skoro ubio, znači... Postoji jedan kill, evo veruj me. Idemo u leći. Pa ja sam već se gađao s njima. Pomagaj rode. Kam. Ova jedna je gotova ovdje. Tu je. Bravo, imate ovdje, ej. Ova je gotova, killless. Bravo.
Ja je sjebo celu vrata, ali nisam mogu dvojme napati. A mi lupa adrenalin, ju. Još ih ima. Evo ti ovdje ovo plavo za sačmaru. Ja, čekaj malo se nahilno život. Dobro, ja ti kažem samo. Pasti da ne dođe drugi sklad, da rokale su tu ispod. Ali ekstra je. Evo naj. Evo ga, markere sve dobro. Evo, jel si vidio negdje možda onaj... Evo, moro je reta. Ajmo, ajmo, gotovi su ovdje. Okova na. Bro, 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 bro. Evo ovdje dole. Hvala. Bravo, bravo, bravo. To je cel sklad, a? Rada. Viga što ide. Što ide po loot jebo mater svoju mrtvu. Ovo ima zlatnog vigmana, ako hoćeš evo ti. Jeli? Hm? Zlatnog vigmana likuša ima. Hm. Neće zlatnog vigmana. Ne, ne. Treba mi samo onaj skull piercer. Evo ti zer 99, uzal sam od njega namjerno. Ej, imam ja Rozi charger. Tu su likovi. Jel imaš još nešto viška heavy municije? Heavy? Ne. Ej, ima tu gore, ostavi mi tu gore, molim te. Ima light. Ne, ne, tu gore ima, ostavi mi. Dobro, ja heavy nisam vidio, samo light ima. Ha, uzuje svu heavy. Evo ih ovdje, cijel sklad. Vidite ga, ja imam samo wingmana i... Napadaj, napadaj, idu kanapom vamo, pazi se. Bojim kanapom. Uuu, jebem vas ja, što ne kažete, brat. Ja sam gore, meni ne mogu ništa. Ne mogu biti kurac ništa. Čuvajte se puni shield. Gore se popio. Gore se popio. Dobro, idem da reši. Evo idem, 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 idem. A jebem, mater, ja. Daj mrka, pati, mamu. Sama je. Ne mogu, brate, jebem ti posao, bacim ono da skočim, ovo padne ispod mene. I ne skoči, jebem u mater mrtvu. Šupičku, Martinu, jebem ti ovaj R90, bacav i metkovi ko kreteni, jebem i mater mrtvu. Evo ga, ovo je lik. Mi će sad bedim. Ne mogu ovi cigane iznervirati. Ja vam manjkujem testu 10 pola sata i kad sam nas napali. Kako je 99 baca, to ja ne znam. Na daljinu ne može. Moraš da vučeš na miš na dole kad gađeš, pričam ti 100 puta. Introducing your champion. No, it's...
daj, ovdje je uskal tamo. To ono što ja pričam, ne treba iskakati od... Ko ide uskal tamo, svi idu dole, bre, nema nijedan skat ide uskal tamo. Evo, cek. U, ima ispred nas. Niko ne ide ovdje da mi idem. Ovi su gore, vidio si gdje su. Ma, vidio si. Vidi ga, vidi. Aj, neko ne kuđe gdje sam ja. Ready, set, go! Ja slučajem. Evo ti shield pokupi. Kome to od vas? Unutra, unutra. Familiju vam jebem, gled koliko bomba. Znao sam da će nekoga radine bomba. Idu, pičku materim. Reloading. Home squad ate my dust. Let's do that again. Nice choice. Velik uzo ispred mene R99, ja gubio, mislim ubila ga bomba. I uzo od njega sad, volim kurac. Volite kurac. Your next champion is right here. Ima tu neki skop mrtvi. Ja sam uzao kec neki leva. E, turbo charger. Precizan čovjek, to kupim pa ako. Gdje onaj? Idemo dalje, lutujemo, nemoj nisto mjesto, ovi će doći da traži. Ajmo vamo, pravo, niko nije bio. Evo idem, samo sam na hilima, brzino idem, brate. Opet sam našao longbow, brate. Ima ih puno sada. Ej, treba. A ne, pink me. A da, peder. Mrtvi. Koga je? Igramo mi bez njega. Ah, koliko smo puta igrali sami. Točno. U, robot je ovdje nekako nema. U, evo ga. Ima nešto? A šta ima ono što zaštitu kao kad te nokuju roze i... i onaj... medkit. Ništa, idemo na drugu stranu, gdje vamo nije lutovano onda, da, vamo. Ili smo odatle, da. Tu je, tu, ne, nije, nije, tu je ovaj umro pa se zatvorio, ne boj se. Samo da evu zamenim za R99. Koliko ja bombe imam, brat. Au, šta lajta imam. Evo ti ovo. Uf, to mi treba. Trebaju mi sad neki dodaci. 99, možda neki mali produženi ili nešto. Eto. Ja ti Marko, ja ti sam uzim. Ovo je sniper, ovo nije. E, to mi treba, to nemam. Meni je 300 gdje si našao sniper stock? Skroz s te strane preko puta. A, vidim. Na kraj. Ja imam ljubičast R99, verovo ili ne. Meni je plav R300. Drop zona pada. Ne znam nija gdje. Gdje ćemo? Gdje ću? Ajmo. Znaš šta mi je na pameti. Nisu tamo je već. Tamo. Tu se čuje. E se tu? Slušaj. Levo, levo, levo. Nisu levo. Tu ne je. Na tu stranu. Tu opet turbo charger, e. Kad ti treba, nema ga nigde. Tako ide.
Attention, delivering care package. Care package coming in. Samo mi treba neki malo jači scope za snajper i idem. Ne, ja sam mislim obično. Evo ti ovdje šanži. A ti se lijepo da imaš rozi, tako da. Da, da, da. Evo vamo negdje. Znaš šta je R300-99, Mike? Zavisi kako pucaš s njim. Verujem. Ja sam R300, brate, peo. Ali ova ima mnogo brže puca. Da, izbaca metko je brže. I opet precizan čovjek. Ne mogu naći ono što mi treba pa da mu jebeš. Evo ga, M600. Neći. Da li je pametnije uzeti to AC umjesto longbowa? Pametnije. Hm? Da. I. Zato što sad više na blizinu rokamo nego na daljinu. Na veze traći na daljinu, veruj mi. Ne vidim nigde nikoga jebe. Nije. To što je samo kad nam se stvore odjedno. Gdje će? Tu misliš, a? Hoćeš da idemo tamo gdje ona kapija. Tamo. Nije u zoni, neće. Ovo je lootovano. Evo ih. Vama da je kapija se gađa. Evo ih. Kući je ovoj. Marko, može. Bravo, bravo, bez žime još. Ovo je nukovanje odvrto. Bežim da napunim shield. Okej. Bombardovanje su hvala. Ovdje kod mene... Aj, nokuj me bombardovanjem, ajde. A daj, marš u pičku, mati. Ne mogu, sjebalo me bombardovanje. Tu su negdje, aco. Evo ga. Marko je. Vamo ga. Leđa, leđa, leđa. Leđa. Da, sviči. Opet dva skvada. Ne mogu, brate, ja sam mimo mazeru health. Jebate koliko se gađaju i učute se i opet će ih ima dva skvada. Ti si otišao na sredinu, trebali smo da uzmemo jednu poziciju i tu gudu. Trebali smo da pobjegnemo gro odatle. Ne vez. Komu jebe snajka? Ne, ni da, ne. Skimmed up and ready to burn. This is your champion.
Šta je biškije, brak ti? Nešto, izginuo sam glupo, uleteo sam u crossfire. Nije nego fora što ja odmah tako zbog toga izlećem i odmah rešava i mene. Pa i to isto. Here we go, ready up. Ćeš u drop zonu, a? To car. Gledaj, ali ide još neko. Jedan sklad ispod nas. Dva sklada, idemo u skull town. Četiri sklada otišlo tu. Oj, oj, jedan, dva. Pa da, četiri sklada. Tri sklada je otišlo u market, a jedan se odvojio u one kuće. Pazi, nije ni ovdje loš. Mogu da ti kažem. Don't go, same side. First worm food, compadres. Ko se gađa, jel? Ne znam, retard. Nokovana. Eto je tu, tu, tu. Eto ih unutra, ej, upadaj na vrata, upadaj, slobodno. Marš u pičku mater, ne vem ti mater, kako glupo igra me ne mogu da veru. A, brate, stvarno ste jebote, znači ne znam. One guy, come on. Fucking idiot. Bitno da je pokupio sve živo ispred mene, a što umro odmah kokjer, to nema veze. Moron, useless fuck.